Agencija za sprečavanje korupcije dobiće novog direktora. To neće biti onaj koji je na konkursu osvojio najviše bodova od članova komisije, već neko od trojice kandidata koji su uslove konkursa ispunili, ali koga izaberu poslanici u Narodnoj skupštini. Takav izbor, prema rečima predstavnika Transparentnosti, pokazuje da agencija nije oslobođena političkog uticaja. Novi zakon o sprečavanju korupcije važi od septembra 2020. A jedan od ciljeva bio je da se obezbedi veća nezavisnost Agencije za sprečavanje korupcije tako što će se rukovodstvo birati na konkursu. Ta odluka posledica je spornog izbora aktuelnog direktora agencije koji je u trenutku stupanja na tu funkciju bio član SNS-a, što nije bilo dozvoljeno po zakonu. Očigledno je da taj proklamovani cilj da se obezbedi veća nezavisnost agencije, nije postignut. Naime, postoji javni konkurs i njega sprovodi Pravosudna akademija. Međutim, konačnu odluku o direktoru donosi Narodna skupština. Poslanici neće izabrati kandidata koji je osvojio najveći broj poena tokom konkursa, znači bez obzira da li je to 100 ili 90, ili, nego među svim kandidatima poslanici mogu da biraju. Tako da je ovo definitivno korak unazad kada je reč o nezavisnosti agencije. Mišljenje deli i Božo Drašković, bivši član odbora Agencije za borbu protiv korupcije, koji naglašava da je ona pod snažnim političkim uticajem još od 2013. godine. Radi se o nečemu što je stavljanje pod politički uticaj i političku kontrolu svih institucija pa i agencije. Zato su i promenili zakon da ne bi imali više neizvesnost koju su imali prilikom izbora prethodnog ovog direktora Sikimića, odnosno tada su oni u nekoliko navrata pokušavali da proguraju svoje političke vojnike na tu poziciju. Oni su progurali svog čoveka, upravo tog gospodina Sikimića, koji je bio član partije neposredno pre nego što je izabran za direktora agencije. Sada više nemate odbor, ali zato birate direktno direktora pod političkim uticajem. Ipak da nije sve tako crno, pokazuje napredak Transparentnosti u izboru direktora, jer su njihovi programi javno dostupni. Međutim, naša sagovornica ukazuje da konkurs nije dovoljno promovisan u javnosti. Od šestoro prijavljenih kandidata uslov je ispunilo troje, među kojima su sadašnji direktor i njegov zamenik. A broj kandidata od konkursa do konkursa sve se više smanjuje. To je definitivno pokazatelj nepoverenja. S jedne strane, kandidati koji bi mogli da ispune uslove ne veruju u sam sistem i način izbora, i to je upravo ovo što smo pričali, da bez obzira što mogu da ostvare svih 100 bodova, da neće, to ne znači da će biti izabrani na funkciju. To nam i pokazuje izbor članova veća. A s druge strane, velika bojazan jeste i da ukoliko i budu izabrani, da će uopšte biti u mogućnosti da rade svoj posao bez upliva politike. Krajnji cilj je da politička vrhuška, to je sam politički vrh partije, to su predsednik i nekoliko od njih ključnih ljudi u partiji, oni sada prema svojim interesima povlače mehanizme po kome će vršiti filtriranje. Da li će se preduzimati određene institucionalne mere prema pojedincu za kršenje pravila korupcije, odnosno za zloupotrebu položaja za korupciju, od toga da li je, koliko je zaštićen u partiji ili nije zaštićen. Forma je, prema rečima Draškovića, borba protiv korupcije, ali pozadina da korupcija cveta. U Transparentnosti zaključuju da se za 12 godina agencija nije pozicionirala kao institucija koja ima važnu ulogu u sprečavanju korupcije, a posledica svega je i nepoverenje građana. Marija Čanković, Televizija Nova.